bolest na neke potresne teme. Jer će ljudi videti da si, brate, došao na YouTube-u ne zbog para, razumeš, nego da si došao iz ljubavi. Ja sam, brate, na primjer, nešto priznao i što nisam teo da priznam posle, brate, 5 godina, jebote, razumeš? A mislim da ja, samo, mislim... Samo budi svoj, brate. Aj sad, jesi upalio snimanje? Evo. Da, što krenim sad, kreće. Evo, sad da vidim. Upali snimanje, brate, gubi se malo, jebote, da ljudi, kako se zove, da ljudi, da se utripuju, razumeš? Da, da. Ja sad da vidim da se snima. Ako ti, brate, izmišljaš ovako priče o nečemu, o nekim tužnim situacijama, brate, to ti Bog svoje vraća, da znaš. Nemaš potrebe da lažeš. Ne! Ne! Sad će ljudi pisati da sam prevarant, gledajte ovo sad. Sad će ljudi pisati da sam prevarant. Da, sad će pisati da sam prevarant, gledaj ovo, brate. Kako su ljudi glupi, brat, sad će ljudi pisati da sam prevarant. Jel moguće ovo, brat? Pa pukao mi Google, brat, nisam ja izašao. Sad će ljudi pisati izašao si iz Googla, gledajte sad ovo, brat. Gledajte koliko su ljudi glupi sad, sad će ljudi pisati izašao si iz Googla. A meni ne radi internet, brate, meni ne radi internet. Jel vidite ovo, ljudi? Meni ne radi internet, sad će ljudi pisati izašao si iz Googla. Ja izašao bez veze. Gledaj, sad će ljudi pisati ti si prevarant, pa da, brat. Lopo. Evo, ja refrešujem, nemam interneta, streamujem. Sad će ljudi pisati ti si prevarant, lopove. A ja hoću sve najbolje nekom, brate. Kako si ljudi debili, brate, ma ti u ovom bre Balkanu ne možeš ništa udovoljiti, bre. Svi su bre retardi, gledaj ovo, brate. Au, bure. Ajmo, pišite prevarant, bre, ajde, pišite, ajde. Gledaj ovo, brate. Na šta je, da ti nisu istekli oni megabajti, šta si kupio? Ma, nisu istekli megabajti. Aj, pišite da sam prevarant. Varalica. Da, varalica, ma da, sad ne vjerujem, ti si prevarant. A meni ne radi internet, brate. Au, brat. Ehehe, jebote, Balkan. Ide, šta? Jebote, kakvi su ljudi, brate, ti ne možeš nikom ništa dovoljiti. Ma džabe, ti pričao to 30 puta, bre, niko ništa nije razumeo, gle ovo, brate. Lopuž, najjače, brate. Kakvi su bre ljudi, jebote. Nemoj nikog banovati. Kara puna banka, puna banka. Dupe bomba u strukovima tanka. Anaconda na kukovima tanga. Jungle, jungle, ovo se zove mantra. Para puna banka, puna banka. Dupe bomba u strukovima tanka. Hvala ti, brate, na donaciji. Hvala ti. Ljudi, subscribeujte onog brata. Znaću ga sad i kako se zove, snimit ću klip s njim. Meni internet ne radi, vidjeli ste da ne radi internet, slučajno, nema veze što sam izašao, brate. Ja sam teo sad opet da ga nađem, da vidite da nisam retard. Ne radi mi internet, druže, ne radi mi internet, vidjeli ste da mi malo pre puku internet, sad će pisati da sam manipulator, sad ćete pisati da sam ovo. Ma hejteri, brate, znači najviše volim hejtere, brate, koji ništa ne rade, a pričaju tuđim životima. Ajde, brate, neće da mi radi ovo, brate, da li restartujem internet, da li će proraditi, brate? Šta misliš?